BBC-u je potvrđeno da je Hamas ponudio da oslobodi neke od talaca u zamenu za momentalni prekid vatre. Izrael na to nije pristao. Izraelske odbrambene snage su objavile nove informacije o statusu talaca. Kažu da je većina talaca živa, više od 20 talaca je mlađe od 18 godina, dok je njih 10 do 20 starije od 60 godina, saopštili su. IDF je saopštio da je broj nestalih između 100 i 200, dok je portparol Hamaskog vojnog krila, brigade Al-Qassam, u video objavi u ponedeljak rekao da je najmanje između 200 i 250 talaca. Portparol Abu Obaid rekao je da brigade Al-Qassam drže oko 200 talaca, dok ostale drže drugi militantne formacije u Gazi, dodajući da ne može da utvrdi tačan broj talaca zbog stalnog izraelskog bombardovanja.